Dobroveče, poštovani gledoci, gledate predizborni program televizije Kanal M. Večeras u našem studiju govorimo sa predsednikom izvršnog odbora Srpske radikalne stranke, gospođom Vjericom Radetom. Dobroveče i dobrodošli u Paraćin i dobrodošli na televiziju Kanal M. Dobroveče, hvala, bolje vas našla. Večeras ste ovde u okviru svojih predizbornih aktivnosti kao i negde ostale vaše kolege političari. Kako je negde izgledao današnji dan? Bili ste u Jagodini, evo sad i u Paraćinu. Da, u Jagodini smo imali veliki predizborni miting u sedištu Pomoravskog okruga. To je 20. po redu miting i imat ćemo ih ukupno 28. Danas smo prepodne imali druga ekipa miting u Kosovskoj Mitrovici, juče u Gračanici. Na svim mitinzima, znači na tih 20 i još plus 8, govori predsednik naše stranke Vojislav Šešelj. I posle tog mitinga ja sam došla u opštinski odbor, gradski odbor u stvari u Paraćinu, i tu sam imala jedan kratak sastanak sa članovima biračkih odbora. Završili smo sve ono što je trebalo da se uradi u tim po fazama vezano za prijavljivanje lista, za kandidate i tako dalje. I sad je ostalo da, pored ove uobičajene kampanje, ostalo je da uradimo taj zaista najvažniji posao, to je da se sačuvaju izborni rezultati na dan izbora. I mi uvek tome posvećujemo ozbiljnu pažnju i drže se instruktaže svim članovima biračkih odbora. Srpska radikalna stranka je poznata po tome da uvek priznaje izborni rezultat, kakav god je, ali nam je uvek važno da izbori budu fer i pošteni i da se sačuva ono što je izborna volja građana Srbije. A kada kažete da vam je to jako važno, da li onda insinuirate ili imate nekakva saznanja da će se nešto drugačije dogoditi 24. aprila? Pa da, ali dakle i nezavisno od tih insinuacija, zapravo nisu insinuacije, nego određena saznanja da će biti pokušaja krađe na ovim izborima, i mi zaista pripremamo naše biračke odbore da kao ozbiljni ljudi po svaku cenu sačuvaju izborni rezultat. I te naše instruktaže su vrlo praktične na osnovu iskustava u niz izbornih ciklusa unazad, i verujem zaista da će to da urade na pravi način, jer bilo je mnogo u ova prethodna dva izborna ciklusa, govorim na republičkom nivou 2014. i 2012. godine. Srpska radikalna stranka, nažalost, nije imala dobre biračke odbore. To je bilo neko vreme kada je u stranci mnogo toga loše funkcionisalo ili nije uopšte funkcionisalo. I zbog toga je bilo vrlo čudnih stvari koje su se dešavale na biračkim mestima, ali mi nismo vodili nikakvu kampanju, nismo čak ulagali ni žalbe, zato što nismo imali dokaze, zato što ti ljudi koji su navodno bili naši članovi biračkih odbora to nisu uradili onako kako je trebalo da se uradi. A o kojim saznanjima govorite? Pa, recimo, bio je veliki broj nevažećih listića, što je ukazivalo da su ti listići učinjeni nevažećim u toku brojanja, što je vrlo moguće. Postoje razni načini, od neke male olovčice ispod prstena, ispod nokta i tako dalje. Nekada kad smo mi o tome govorili, nekako se mislilo da mi paranoišemo, ali ne, to se zaista dešava. Onda glasanje van biračkog mesta. Odlazili su članovi biračkih odbora da se, ne znam, za troje ili četvoro ljudi da glasaju van biračkog mesta, vraćali su se pa sa po 40-ak tih navodno fotokopiranih glasačkih listića, odnosno negde tamo naštancovanih, i onda se samo u birački spisak upisuje umesto tih glasačkih, na ime tih glasačkih listića, ljudi koji su, jeli, za to već predviđeni, mogu da zaokruže nekoga za koga znaju da je u inostranstvu, za nekoga za koga znaju da je umro, zato što mi nemamo još uvek uređene biračke spiskove.
postoji nešto u Srbiji što se zove jedinstven birački spisak, ali to apsolutno nije jedinstven birački spisak. I danas imate u biračkim spiskovima ljude koji su umrli pre ko zna koliko. Imate neupisane ljude koji su postali mlade, ljude koji su postali punoletni. Imate slučajeve da je neko glasao na svim prethodnim izborima, sada ga nema u biračkom spisku. Tako da postoji mnogo načina kako može da se zloupotrebi, zapravo da se bukvalno, da kažem, ukrade ta biračka volja. A da li vas to onda vodi u tu predostrožnost o kojoj pričate za ove izbore, ili imate nekakva dodata saznanja da neko nešto sprema? Pa, postoje i saznanja da neko nešto sprema, ali evo, mi smo zaista odlučili da tome stanemo na put. Nadamo se i očekujemo da će i druge političke stranke da vode računa o izbornom rezultatu, svom pre svega, pa onda automatski i svih drugih, ali oprezni su više. E pa, kada ste već pomenuli izborni rezultat, negde je procenat, odnosno ono po istraživanjima vaše stranke u porastu, sada vam daju oko 7,8, odnosno gotovo 8%. Celih. Oko gotovo 8%. Koliko mislite da je ova zapravo oslobađajuća presuda gospodinu Vojislavu Šešelju donela na toj popularnosti Srpske radikalne stranke, ili šta je uopšte po vašem mišljenju uzrok tome da vam procenti rastu? Pa, najpre, netačni su ti podaci i niko u Srbiji nije radio to pravo istraživanje. Evo, pitajte u Paraćinu, nađite čoveka koji će da vam kaže da ga neko pozvao telefonski ili da je radio anketu, onu pravu, dakle, pravo istraživanje, i to nećete naći nigde u Srbiji. Dakle, takva istraživanja uopšte nisu rađena. Rađeno je jedno istraživanje pre više meseci, to je rađeno za Aleksandra Vučića, i još tada je rezultat Srpske radikalne stranke bio oko 20%. I to se, naravno, čuva u najstrožoj tajnosti, ali mi uglavnom dođemo do tih podataka, pogotovo sad kad nam je predsednik tu, uopšte poznato je da on dobija mnoge podatke koje niko drugi ne može da dobije. I jednostavno nije logično, nije logično ne samo vezano za te procene od 20%, nego kad se predsednik vratio, odmah su rekli da imamo, ne znam, 6%, čini mi se. I prosto nema logike da on obiđe celu Srbiju više puta i da taj naš rezultat ne bude povećan. A više je nego očigledno, dakle, ono što mi imamo u samoj stranci, povećan broj članova stranke, novih članova, mladih ljudi koji se masovno, ali zaista masovno učlanjavaju u Srpsku radikalnu stranku, i to jeste postalo još masovnije posle 31. marta i posle izricanja oslobađajuće presude našem predsedniku. Za svega, nakon izricanja presude, pa ja mislim negde za 3-4 sata imali smo negde oko 370 elektronskih pristupnica. I svakako da je i ta oslobađajuća presuda, prvo njegovo prisustvo u Srbiji, onda činjenica da je zaista da smo, otkad je on tu onako dobro protresli stranku iznutra, mislim da smo zaista uredili poprilično stanje, menjali smo i neke predsednike i opštinskih i okružnih odbora i mesnih čak i tako dalje, jer bilo je dosta toga što nije bilo dobro u tom međuvremenu. Je li bilo potrebno da se gospodin Šešelj vrati pa da on to sredi, ili šta je zapravo tu? Bilo je potrebno, zato što u tom nekom periodu, ajde od 2008. do 2012. godine, pa čak i do 2014. godine, ostali su u stranci neki ljudi koji nisu odmah otišli te 2008. godine, čak su bili i u rukovodstvu stranke, i onda je ta nezdrava atmosfera prosto se osjećala, da kažem, u vazduhu, i nije bilo te sloge i jedinstva u rukovodstvu samom stranke, i zato smo tako loše prošli i na tim izborima i 2012. i 2014. godine. I onda mnogi su mislili da se Šešelj nikada neće vratiti živ iz Haškog tribunala.
Pa onda su, pa kad se vratio, onda su te bolestan, te ovoliko će živeti onoliko. Pa su onda tražili da ga ponovo vrate u Hag. Pa stalno tako te neke tenzije. Pa onda, e dobro, ajde, dobit će presudu bar onoliko koliko je bio u pritvoru da bi mu se to pokrio taj pritvor i tako dalje. I to je sve svakako i među našim članovima i simpatizerima tako stvaralo i određenu nesigurnost i razmišljanja, uticaje ovih i onih priča. Tako da u tom smislu je bilo potrebno da upravo Šešeljevim dolaskom da se onako, da kažem, rekonstruiše cela stranka, što smo uspešno, verujem, uradili i sada potpuno onako opušteno čekamo taj 24. april. I samostalno izlazite na izbore kako na parlamentarne, tako i na lokalnom nivou. Rekli ste malo pre da ste još nekada davno imali 20%, pretpostavljam da sada negde očekujete i bolji izborni rezultat. Šta je ono što ćete vi sada, odnosno što sada nudite građanima kada je politika Srpske radikalne stranke u pitanju? Ja bih najpre, ali eto vrlo kratko zaista, vezano za taj samostalan naš izlazak. To je stvar principa. Mi smo uvek išli sami na izbore. Pre svega, izlazak na izbore u koalicijama. U koalicijama zapravo je prevara birača i izigravanje zakona. Ako zakon kaže da morate da svaka stranka, svaki učesnik na izborima mora da osvoji 5% glasova da bi ušao u parlament, onda ako neko sakupi 2, 3, 4, 5, 7, ima ih po 14, ne znam koliko ima, recimo naprednjaci, ja mislim toliko da ih ima, sakupe toliko stranaka i onda oni takođe imaju taj cenzus od samo 5%. To je izigravanje zakona. I onda takvi uđu u parlament, bilo lokalni, bilo republički, i onda su tu ucene, onda su tu, onaj ho traži ovo, onaj traži ono, dakle, politička scena mora da se očisti tako što će svako da izađe sa svojom snagom. Ali isto tako zakon kaže da je legalno ići u koaliciji, jel? Jeste legalno ići u koalicije, ali je suština da je to izigravanje tog zakona i tog cenzusa od 5%. I nikada niko nije prihvatio, mi smo to predlagali više puta, kad god se malte ne menjao zakon o izborima, predlagali smo da se za izlazak na izbore u koaliciji poveća cenzus. I to bi imalo nekog smisla. Ali dobro, do sada toga nije bilo, bit će, nema veze. Dakle, mi smo i sada idemo sami na izbore, pre svega poštujući taj princip. Šta mi nudimo? Nudimo ono što ne nudi niko više na političkoj sceni danas u Srbiji. 16 godina u Srbiji se smenjuju režimi i svi imaju jednu zajedničku crtu, a to je ulazak Srbije u Evropsku uniju. I za tih 16 godina tog evropskog puta Srbija je ostala bez industrije, bez fabrika, milion ljudi bez posla, milion ljudi na ivici siromaštva, otkazi svaki dan prete, povećanje struje, smanjenje penzija, dakle, beda, siromaštvo, nikad gori. I svaki dan sve gori. Dakle, očigledno je valjda svima da taj evropski put ništa dobro neće doneti Srbiji i narodu u Srbiji, da ne govorimo o onom velikom problemu vezanom za Kosovo i Metohiju, koji je takođe posledica tog evropskog puta. I svi na političkoj sceni su na jednoj strani, mi srpski radikali smo na drugoj, zato što mi... Ali čekajte, niste jedini. Jesmo. A pa zašto? Pa evo zašto. Zašto niste zajedno sa Dverima, DSS-om, koji takođe kažu neće u Evropsku uniju? Evo, reći ću vam, naravno. Jedina politička partija na političkoj sceni Srbije, koja po pitanju Evropske unije i onog što je naš cilj, prekid pregovora sa Evropskom unijom i integracije sa Rusijom, to niko u Srbiji, nijedna politička stranka nije imala uvek nedvosmisleno. Dveri i DSS.
DSS je do 2005. godine su se zalagali za Evropsku uniju. Sanda Rašković Ivić, koja je sada predsednik DSS-a, je lično glasala, bila je narodni poslanik, ja sam tada bila poslanik, za SOFTA sporazum u kojem se prvi put pomenulo Kosovo, samoproglašeno država Kosovo kao samostalni subjekat. Sanda Rašković Ivić kaže ono što kaže Evropska unija, da je u Srebrenici bio genocid. Ona kaže ono što kaže Evropska unija, da je Oluja bila legitimni čin Hrvatske ustaške vojske. Ovaj Boško Obradović, koji je koalicioni partner, mora da se izjasni. Znate, oni nisu... Oni su danas bili u Paraćinu i kažu građanima da nedvosmisleno ne žele u Evropsku uniju. Dobro, dobro. Oni moraju, taj Boško Obradović mora da se izjasni da li on prihvata sve to što kaže Sanda Rašković Ivić. Ako ne prihvata, onda mora onda ne može da bude s njom u koaliciji, jer oni nisu u koaliciji ni za grad Paraćin, ni za neku mesnu zajednicu. Dakle, govorim bez podcenjivanja, ali u Paraćinu se može u koaliciju bilo s kim, zato što se u Paraćinu ne odlučuje da li ćemo u Evropsku uniju ili u integraciju sa Rusijom, nego se odlučuje da li će se asfaltirati ova ili ona ulica, da li će se graditi ova ili ona komunalna infrastruktura. Ali ako ste s nekim u koaliciji na republičkom nivou, onda morate da imate jasne stavove, te osnovne suštinske političke. Oni kažu da oni, Boško Obradović kaže da oni nisu za priključenje Srbije Evropskoj uniji, ali jesu za saradnju sa Evropskom unijom. Kako možete, ako ste protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, onda Evropsku uniju kao takvu uopšte ne možete da posmatrate. Možete pojedinačno zemlje, države koje su članovi te Evropske unije. I to je potpuno druga priča. Da li može Srbija da sarađuje sa ovom ili sa onom državom u ekonomskom smislu? Naravno da da. Ali ako kažemo da nećemo u Evropsku uniju, onda to što je napravljeno kao Evropska unija, ta veštačka tvorevina, ona ne može biti subjekat za saradnju. Tu se malo kosi sam sa sobom ili možda misli da narod to ne razume pa može to da zloupotrebi i da koristi. Oni takođe kažu, oni hoće da sarađuju sa Ruskom federacijom, ali oni nisu za evroazijske integracije. Mi jesmo, dakle, decidno i konkretno. Mi želimo da se prekinu pregovori sa Evropskom unijom i da se ide u što je moguće čvršću integraciju sa Ruskom federacijom. A da li vi isključujete saradnju sa pojedinačno sa članicama Evropske unije, sa zemljama članicama Evropske unije ili ne? Sa bilo kojom državom ne isključujemo, naravno. Ali, dakle, ne možemo mi da sarađujemo sa Evropskom unijom ili sa nekom zemljom kao članicom Evropske unije. U kom smislu? Recimo, ukinute su u Srbiji, već kad Boris Tadić je tada bio na vlasti 2006-2007. su ukinute carine za proizvode iz zemalja Evropske unije. I na taj način se obara konkurentnost naših proizvoda, pre svega poljoprivrednih proizvoda, i vi imate sad skuplje naše jabuke nego neke koje su uvezene iz Evropske unije. Ove naše su kvalitetnije, domaće, ali na one tamo se ne plaća carina, zato što je nekom palo na pamet da to, i na taj način ne možemo sa tom zemljom kao članicom Evropske unije da bi oni koristili to što mi mislimo da treba da se stavi van snage, ali da sarađujemo sa tom bilo kojom državom. A šta će nam doneti savez sa Rusijom? Odnosno, takve bliske veze kao što vi kažete... Integracije. Da, da. Pa doneće nam ono što, recimo, evo, kakav status ima Belorusija, koja je u tim integracijama. Oni su zadržali sve, naravno, državne atribute, oni su potpuno samostalna država, ali dobijaju gas i naftu po ceni po kojoj je dobija i po kojoj se prodaje i u Rusiji. Dakle, bez bilo kakvih dažbina, mi nismo... Ali mi smo malo dalje od njih. Teško da bismo to mogli da dobijemo s obzirom na to da je i propao Južni tok.
može i Južni tok i Severni tok, sve to može da se uradi Srbije. Rusija je voljna da pomogne Srbiji u svakom smislu. I mi ne govorimo da smo mi za tu saradnju iz pukog rusofilstva, nego jednostavno to je interes države Srbije i svakog građanina Srbije. Danas suština je da su danas pare u Rusiji. Nema para u Evropskoj uniji. Evropska unija, Rusija daje kratkoročne, vrlo često kratkoročne kredite Evropskoj uniji da prevaziđu neki trenutni problem. Dakle, Rusija je jedna bogata država, jedna velika sila koja hoće da pomogne Srbiji i do sada su pokazivali spremnost i volju da nam pomažu, ali nisu mogli više nego što mi tražimo. Dakle, ta saradnja sa Rusijom bi celu državu Srbiju, naravno sve građane Srbije, oporavila u ekonomskom, u socijalnom, u kulturnom, u duhovnom, u vojnom, u političkom, u svakom drugom smislu. Dakle, vrlo konkretno, nije nikakva iluzija, nego jednostavno jedna konkretna saradnja na koju mi možemo da računamo samo kad budu radikali na vlasti. E dobro, sad, ako pričamo o vlasti i pričamo o prvenstvenom ulasku u Skupštinu, a malo pre ste rekli da ste jedina stranka koja ima određenu politiku, pričat ćemo posle i o ostalim nekim vašim programskim ciljevima. Šta kažete, sa kim biste eventualno mogli u tu vlast o kojoj pričate? Na republičkom nivou, sa svima koji su spremni da se odreknu puta ka Evropskoj uniji i sa Srpskom naprednom strankom, ako kažu nećemo više u Evropsku uniju... Možete li da zamislite Šešelja, Nikolića i Vučića ponovo zajedno? A Nikolić više nije bitan, on je još formalno predsednik. Znate šta, postoji nešto što je interes države i uvek je Srpska radikalna stranka na taj način, kao državotvorna partija, na taj način razmišljala. Nikad lično, ni bilo ko od nas pojedinačno, niti isključivo u interesu naše stranke. Dakle, mi mislimo da je interes Srbije da se prekinu pregovori sa Evropskom unijom. Ako Vučić kaže, evo, prekidamo te pregovore, imaće našu podršku i saradnju. Ako Pajtić kaže, prekidamo pregovore sa Evropskom unijom, imaće našu podršku i našu saradnju. Dakle, to je jednostavno princip. Da li su vam ostali principi bitni ili vam je ovaj najvažniji? Bitni su nam svi principi, ali smatramo da je najvažniji prekid pregovora sa Evropskom unijom i približavanje Rusiji. Za opstanak Srbije. Dobro. Šta će to doneti i u drugim oblastima života? Na šta se dalje bazira program Srpske radikalne stranke? Pa, postoje neke stvari koje mogu odmah da se urade. Kao na primer? Kao na primer vraćanje penzija i plata. I evo kako. Jednim najobičnijim rebalansom budžeta mi bismo skinuli sa budžeta nevladine organizacije, zato što nema logike da nešto što je nevladino da se finansira iz budžeta. Ne govorimo o ukidanju, kogod hoće da formira nevladinu organizaciju u skladu sa zakonom, neka to radi, ali nevladina organizacija mora da se snalazi za finansiranje iz nekih drugih sredstava. Ukinuli bismo agencije, o tome govore svi u svakoj izbornoj kampanji, a posle svakih izbora još neka agencija se doda. I mi imamo preciznu računicu. Dakle, ukidanjem agencija, nepotrebnih agencija, i skidanjem sa budžeta nevladinih organizacija može da se pokrije ova razlika u penzijama, ovo što je oduzeto penzionerima, što je smanjeno. Da li ima prostor za povećanje penzija u toj računici? U ovoj računici, dakle, ima prostora da se vrati ono što je oteto već godinu i koliko se otima i da se vrati na taj nivo, na onaj nivo pre otimanja. Zato ima prostora i to je potpuno realno, dakle, matematički dokazivo. Dobro. Šta je još kad ste rekli ima dosta konkretnih stvari koje mogu da se urade odmah? Može odmah, dakle, da se stavi van snage taj sporazum o tom ukidanju carina, odnosno da se vrate carine na robe iz Evropske unije.
i da se ozbiljno sprovede akcija Kupujmo domaće. Iz kog razloga? Dakle, mi mislimo da treba da se u Srbiji kupuje samo ona roba koja se proizvodi u Srbiji ukoliko imamo određene proizvode. Nažalost, mnoge industrijske grane su kod nas ili potpuno uništene ili su u ozbiljnom kolapsu, pa i ne možemo da kupimo ono sve što, ne proizvodimo sve ono što je potrebno za svakodnevni život. Zašto mi to govorimo? Zato što sve ono što se proizvede u Srbiji i ako kupujemo taj proizvod, dakle, sve te pare ostaju u Srbiji i one se ponovo obrću. A ako kupimo bilo neki proizvod koji je proizveden u inostranstvu, mi te svoje pare dajemo u inostranstvo. I mi slabimo i svoju kupovnu moć i fiskalno stanje države, a tamo nekom drugom dajemo te naše pare. A da li vi to radite privatno? Da. Da li biste vi, na koji način biste naterali ili ne naterali, ali privolili građanina Srbije da jeftinije plati srpsku, da skuplje plati srpsku jabuku od one koje jeftinije? Ne, prvo ne bi plaćao skuplje srpsku jabuku, zato što bi bile uvedene carine na tu uvoznu jabuku, pa onda bi naša jabuka bila jeftinija. A vi sada i kada je skuplja, vi kupujete domaće? Da, ja kupujem domaće, zaista. Kupujem domaće, dakle, sve ono što može kod nas što se kod nas proizvodi. Postoje neke stvari koje se ne prave kod nas, ne rastu, ne proizvode. Naravno, u tom slučaju kupujem ono što je na raspolaganju. Ali, dakle, u suštini i uglavnom da kupujem domaće. Na koji način bi Srpska radikalna stranka rešila takozvani briselski sporazum i opstanak Kosova i Metohije u granicama Srbije? Briselski sporazum je odlukom Ustavnog suda proglašen ne pravnim, već političkim aktom. I onda je još, čak i da je pravni akt, onaj koga Skupština ga usvojila, druga Skupština, drugi saziv Skupštine bi rekao stavljamo ga van snage. Pogotovo je to lako zato što ga je Ustavni sud proglasio političkim aktom. Politički akt se politički ukida, obaveštava se taj Brisel da mi odustajemo od tog i pošto je mnogo toga unazad, dakle, još iz vremena kad je Borko Stefanović u ime tadašnje Demokratske stranke i Borisa Tadića vodio pregovore, pa sad do zaključenja ovog drugog briselskog sporazuma, nažalost, mnoge ingerencije države su potpuno ukinute na teritoriji Kosova i Metohije i mi smo toga svesni, naravno. I koji su mehanizmi da se oni vrate? To stanje mora da se zamrzne. I mi nismo apsolutno protiv daljih razgovora. Jednostavno, imamo takvo stanje kakvo imamo i to mi smo zagovarali ranije zamrzavanje problema, poput kiparskog problema, recimo. Ali, pošto se sad u međuvremenu desilo sve to što se desilo, i sad bismo zamrzli to stanje i mi bismo rekli da hoćemo da razgovaramo, cela Evropska unija, a države članice Evropske unije su neprijatelji Srbije. Cela Evropska unija je na strani Kosova i Metohije, na strani ove samoproklamovane države Kosovo. Mi bismo kazali, idemo da pregovaramo, ali na našoj strani i s nama u pregovorima učestvuje naša sila zaštitnica, Velika Rusija. Pa onda da vidimo da se malo izmešaju karte. Okej, a koje bi onda bilo vaše rešenje tog takozvanog kosovskog pitanja? Nema ga u ovom momentu. Nema ga u ovom momentu, nego kaže mora da se zamrzne i da se uz direktnu saradnju sa Rusijom i direktne pregovore, učestvovanje u pregovorima sa njihove strane, zajedno sa nama, naravno, ali za generalno rešavanje tog problema mora da se čeka neka promena na geopolitičkom, ovako da kažem, širem statusu. Na što mislite? Pa mislimo na još veće jačanje Rusije i ruskog uticaja
ne samo ovde, nego i na Balkanu šire i šire u celom svetu i očekujemo pad uticaja Sjedinjenih Američkih Država koji zapravo rukovodi i velikim državama iz Evropske unije. Da se vratimo, ovo sam vas negde pitala, pomenuli ste i ukidanje carina i odnose s Evropskom unijom, ali ste isto tako pomenuli da, da biste voleli da se u Srbiji kupuje srpska roba, a to onda znači jako poljoprivredu u Srbiji o kojoj možemo da čujemo sve vaše kolege da pričaju u predizbornoj kampanji. I šta je negde vaše rešenje za poljoprivredu? Gospodin Šešelj je pomenuo zabranu prodaje zemlje strancima. Šta vi kažete? Da, zabrana prodaje zemlje strancima, apsolutno. To je neustavno, to je prosto nedopustivo. Znate šta znači? Vi prodajete komad po komad zemlje i tamo neko se u katastru upisuje kao vlasnik te zemlje i jednog dana ćemo se probuditi u Srbiji koja katastarski ne pripada građanima Srbije, pojedinačno. Dakle, to apsolutno ne može da se prihvati. Ta zemlja, zemlja koju imaju lokalne samouprave, koju ima država, prosto ni država, ni lokalne samouprave ne mogu, ne treba da budu vlasnici zemlje. Jer lokalna samouprava treba da se bavi problemima komunalne infrastrukture, ličnim statusima građana, treba da bude servis građana, a ne da bude neko ko izdaje zemlju u zakup ili ko prodaje zemlju. Dakle, toga mora da se oslobodi na taj način što će se jedan deo te zemlje prodati, naravno na tenderu, prodati fizičkim ili pravnim licima koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, a ne da se kupuje poljoprivredno zemljište pa da bi se tamo nekdo gde je nekom zgodno pravio, ne znam, neki bazen ili tako dalje, da bude odvojen iz naselja, iz grada i ne znam. Dakle, poljoprivredno zemljište mora da se koristi kao poljoprivredno zemljište. Domaćinstva koja se bave poljoprivredom takođe mogu da učestvuju da kupuju to zemljište, a postoji i zapravo trebalo bi da postoji prvo da se urade socijalne karte, to takođe svi obećavaju ne znam koliko, a niko još nije ni blizu toga da se uradi, pa da se na osnovu tih socijalnih karata vidi malo kakav je status određenih domaćinstava, poljoprivrednih domaćinstava po selima, pa da se njima pomogne tako što bi im opština dodeljivala određenu količinu zemljišta, da oni mogu to da obrađuju, da žive od toga, da stimulišemo formiranje. Subvencije u ovakvim okolnostima i sada da, ali generalno subvencije nisu dobro rešenje. Dakle, sada da i možda narednih nekoliko godina da. To subvencije poljoprivrednicima, subvencije ovim strancima, pogotovo je to strašno, koji dobijaju po 10.000 evra za jedno radno mesto i tako dalje, to je presipanje iz šupljeg u prazno. To je trošenje budžeta bez ikakvog racionalnog nekog osnova. Dakle, u ovom momentu, u stanju u kakvom je naša poljoprivreda, mora da se nastavi sa subvencijama. Država treba selu da obezbedi elementarne uslove za život. Mora da obezbedi asfalt od svakog sela do sedišta opštine. Mora da obezbedi normalan prevoz. I ako jedan prevoznik, vi znate, imate mnogo sela, sigurno i u Paraćinskoj opštini to imate, da čovek može da dođe iz nekog sela ujutru i obavi neki posao i on ne može da se kući vrati jer je sledeći autobus ima tek možda u 4 popodne, a možda bi mogao da se vrati u 10. Dakle, mora da se obezbedi normalan gradski prevoz i onda je uloga lokalne samouprave u tome da kaže ti moraš da prevoziš od Paraćina do tog sela i nazad, tebi je isplativa jedna linija, drugu ćemo da subvencionišemo, da plaćamo mi iz lokalne samouprave i to je subvencionisanje sela. Jer ako iz sela možete da dođete u grad kad god hoćete, ako imate asfalt, ako imate prevoz, ako imate u selu infrastrukturu,
Mi živimo u 2016. godini, vi u pola sela u Srbiji nemate domet za mobilni telefon. Pa nemate ni vodovod, ni kanalizaciju. Nemate ni vodovod, ni kanalizaciju. To je podrojedan. Naravno, osnovne uslove. Kako taj naš seljak da plasira svoje proizvode? On mora da sedi kod kuće, da čeka da li će neki nakupac da dođe da uzme mleko, sir, krompir, ne znam čime se ko bavi, zato što on nema te elementarne uslove da može sam ili da mogu da se organizuju u jednom selu, pa da ne znam imaju, da li jedan sad, ajde ja njima konkretno govorim, znali bi ti ljudi bolje nego bilo ko od nas šta njima treba. Da se na nivou jednog sela formira recimo zadruga, pa da imaju određena sredstva za prevoz, pa da je neko zadužen da odvozi gotove proizvode, drugi da neke sirovine dovozi, treći da uvozi za sve njih veštačko đubrivo. Zašto nije naš seljak glup? Zašto naš seljak mora da kupuje veštačko đubrivo iz neke treće, pete ruke? Zašto mu se ne omogući da sam ide, ako nema kod nas tog veštačkog đubriva, da ide da ga sam uveze, da ga sam koristi? Dakle, to su te neke administrativne stvari za koje zapravo ne trebaju nikakva sredstva. Za neka trebaju, ali za neke ne trebaju nikakva sredstva, nego samo da se bukvalno svako pusti da radi ono što najbolje zna. Kada govorimo o tome ko šta najbolje zna, tu nam je bitno negde obrazovanje, da napravimo ljude koji nešto znaju, a šta vi kažete kako je trenutno stanje u Srbiji? Katastrofalno. Zašto? Katastrofalno prvo zato što u Srbiji još uvek ima nepismenih ljudi, pa onda funkcionalno nepismenih, dakle veliki znaju broj. Da se, da. Ima veliki broj mladih ljudi koji nemaju završenu srednju školu. Mi u Srpskoj radikalnoj stranci mislimo da i osnovna i srednja škola moraju biti obavezne, ali besplatne. Dakle, morate da omogućite, nažalost, neke porodice... A kada kažete besplatno, šta to znači? To znači da... znači besplatni udžbenici, znači da se ne plaćaju koje kakve takse. Kod nas je sve kao besplatno, a nigde ne možete da uđete da ne platite taksu za ono, za ne znam, svaki čas se nešto plaća. Dakle, da srednjoškolci koji dolaze iz sela, da im se obezbedi neki domski smeštaj kao što to imaju redovni studenti, i to je podnošljivo za porodice. Recimo, student koji živi u studentskom domu i koji se tamo hrani i tako dalje, u toj studentskoj menzi, to je, ajde, teško, ali podnošljivo za porodicu. Za razliku od onoga ko mora da bude negde privatno podstanar, da plaća nekih 100-200 koliko evra, neku sobicu i tako dalje. Dakle, moramo da omogućimo i da stvorimo uslove da bar svaki građanin Srbije na početku 21. veka ima završenu srednju školu. Nije to samo stvar prestiža, ne znam, i nije, možda neko nikada neće raditi, i čak i da može da radi, neko neće da radi i hoće da se bavi nečim u svojoj kući, oko kuće, ne znam, nije važno. Jednostavno, sa obrazovanim ljudima je teže manipulisati. I to jeste problem našeg obrazovnog sistema. Mi smo imali još iz one, da kažem, bivše Jugoslavije, one čuvene šuvarice škole, koje su unakazile nekoliko generacija naših tadašnjih ljudi koji su se u to vreme školovali po tom sistemu. I sad se, ne znam, sad se priča o nekom dualnom obrazovanju, nekom, to su apsolutno pravljenje nekih ljudi, robota, kojima vi onda možete da manipulišete kako god hoćete. Ovoliki privatni fakulteti, da se razumemo, Srpska radikalna stranka u svom izvornom programu, i mislim da smo među prvima koji smo se zalagali i za privatne fakultete. I sad smo za, ali ovo što je sad u Srbiji, ovo zaista... ne liči ni na šta. Ali država Srbije je propisala nekakav sistem akreditacije, nekakav sistem, znači
Ali to je sve jako loše urađeno. Mi čak imamo i fakultete koji bez akreditacije rade, pa vi imate ljude koji završavaju te neke, ne znam nija kako se sve zovu, fakultete i koji posle ne mogu da se zaposle. Evo sad, nedavno sam dobila informaciju da Advokatska komora Beograda, recimo, ne prima pripravnike i ne upisuje u Advokatsku komoru Beogradsku pripravnike koji su završili na Megatrendu, recimo, pravni fakultet. I zamislite sad onda koje je to... A to je akreditovan fakultet, akreditovan visokoobrazovna ustanova. Fakultet jeste, tamo nečiji roditelji dali grdne pare, jer je to jako skupo, i onda taj neko završi fakultet i onda kaže taj fakultet nas ne interesuje, to je jedna vrsta problema. Druga je još veća. Poplava sumnjivih i lažnih diploma. To u Srbiji nije bilo od kad je sveta i veka, kao što je u poslednjih nekoliko godina. A kako biste se vi sa tim obračunali? Pa, tim niko neće ozbiljno da se bavi. Ne znam da li se sećate, kad se prvi put pojavila Tomina lažna diploma predsednika države. Nekoliko nedelja svega posle toga Zorana Mihajlović, ne znam tada čega je bila ministar, ona je svaki dan nečeg drugog ministar, ona je tada rekla da je u vladi doneta odluka da se formira komisija koja će se baviti svim sumnjivim diplomama. I nikad od toga ništa nije bilo. Dakle, mora država ozbiljno tim da se pozabavi. Prvo, da imate... Ali visoke funkcionere države su već optužili za... Čekajte, prvo imate predsednika države, ja mislim da više nema čoveka kom nije jasno da je njegova diploma lažna. A i dalje nemamo... Diploma Tomislava Nikolića. Evo, postoji krivična prijava. Od pre možda 2 godine potpisao je Zoran Krasić lično na 30 strana dokaza. Recimo, dokaz koji stoji u toj krivičnoj prijavi, Tomislav Nikolić je upisane su mu 2 ocene istog dana kad je bio u Strasburu na Savetu Evrope. Upisana mu je 1 ocena istog momenta kad je bio za skupštinskom govornicom. Dakle, i šta sa tom prijavom? Evo, ja pitam sad javno, ja na svakom mestu pitam šta je sa tom prijavom. Ja malo pa na društvenim mrežama okačim tu krivičnu prijavu i prozivam Zagorku Dolovac kao državnog tužioca da nešto uradi po tome. Onda su se pojavila se diploma, sumnjiva diploma ministra policije, sumnjiva diploma gradonačelnika Beograda, sumnjiva diploma predsednika opštine Novi Beograd. A ono što imaju na lokalu, sad govorimo na prednjačkim kadrovima, predsednik opštine Zemun do sada je bio čovek koji je vozač Aleksandra Vučića bio u vreme dok su obojica bili u Srpskoj radikalnoj stranci. Ali ovo je dakle apsolutna istina. Ja slučajno kliknem na sajt opštine Zemun, on tamo nešto diplomirano, ne znam ni šta. Zamenik predsednika bio vozač Tomislava Nikolića. I on nešto diplomirano. Dakle, to je prosto neverovatno. Valjda najpre dobiju neku funkciju, pa onda dobijaju diplomu. I tome svakako može da se stane na kraj. Prvo, svaka diploma koja se u javnosti pojavljuje kao sumnjiva, mora stručna komisija da vidi da li je to zaista sumnjivo i nije. Ako je čisto, onda se javnost obavesti, nemojte više da vređate tog čoveka, njegova diploma je čista ko suza. Ili nije, pa onda mora da odgovara i onaj ko je dao tu diplomu i onaj ko je uzeo tu diplomu, pogotovo ne može da bude na nekoj ozbiljnoj državnoj funkciji. Pomenuli ste na početku da vas do kraja predizborne kampanje očekuje još 8 mitinga, da ste do sada održali 20, da će ih ukupno biti 28. Da. Da li taj broj nešto znači Srpskoj radikalnoj stranci ili on slučajno izabran kao... Pa ne, mi smo išli, prvi miting smo održali 24. marta, to je bio dan podsjećanja na početak zločinačkog NATO bombardovanja i dan kada se izrečena presuda drakonska kazna Radovanu Karadžiću, prvom predsedniku Republike Srpske. I to je bio faktički i početak naše kampanje.
I onda smo napravili raspored i idemo u svako sedište okruga. I imali smo još, ne znam, Vršac, s obzirom da je veliki okrug, pa ćemo imati Šabac, a imali smo Loznicu, pošto je veliki okrug. I na Kosovu i Metohiji Gračanicu i Kosovsku Mitrovicu. Zašto to izdvajam? Zato što predsednik nije mogao tamo da ide, jer mu nisu dozvolili, on još uvek ima ličnu kartu uz koju ima rešenje da tu ličnu kartu ne može da koristi kao putnu ispravu, a nažalost na Kosovo i Metohiju se ne može otići bez lične karte koja se koristi kao putna isprava. I on se danas obratio tome mitingu u direktnom telefonskom uključenju i boga mi pola sata je skoro govorio, tako da ipak su ga čuli i Srbi na Kosovu i Metohiji. Koliko je vam važan i taj vid komunikacije sa biračima, ali i koliko prati koje te one neposredni, šta će negde moći vaši birači, možda i oni koji još uvek ne znaju za koga će da glasaju, moći da očekuju od vas pa nakon ove kampanje? Pa mi smo u popriličnom medijskom mraku, a u potpunom medijskom mraku kad su u pitanju ove medije sa televizije sa nacionalnom frekvencijom. Ovako na lokalu, tu i tamo ima nas negde i hvala svima koji nam to omoguće. Tako da mi ne možemo tu mnogo da predstavljamo svoj program. Nemamo neke pare da možemo da plaćamo mnogo spotove na nekim televizijama, opet po lokalu, nam tako pod nekim uslovima koji su prihvatljivi i puštaju te spotove. Nemamo bilborde, prosto nemamo pare za bilborde. Ja neću da kažem da mi ne bi imali poneki bilbord, ne bi svakako ovo da svakih 10 metara bude isti bilbord, mislim da to iritira. Naši ljudi, aktivisti na terenu, opštinski odbori prave sami te lokalne ponude, da kažem, te flajere i oni sami idu od mesta do mesta, organizuju te infopultove i tako na taj način komuniciraju sa narodom. A mi mislimo da su mitinzi upravo ta konkretna komunikacija kad drugog načina nema. I mnogo koristimo internet, mnogo koristimo kampanju. Da, vi ste negde poznati, mi smo sad nemamo vremena mnogo da pričamo o tome, ali dosta ste i vi aktivni na društvenim mrežama i negde ste po tome prepoznatljivi u Srpskoj radikalnoj stranci. Lista za republičke izbore je broj 3, lista za lokalne izbore u Paraćinu. 4, za republičke izbore smo broj 4, a u Paraćinu smo broj 7. I šta kažete građanima, zašto radikalna stranka, Srpska radikalna stranka? Pozivam građane da izađu na izbore u što većem broju, da nikada ne pomisle moj glas nije važan, jer svaki glas je važan. Važno je da neko drugi ne odlučuje umesto njih. Takođe, molim građane da sačuvaju dostojanstvo. Počeli su sa paketima, nude pakete, nude besplatne lekarske preglede, nude pare. To sve vređa dostojanstvo svakog normalnog čoveka i neka znaju da ono što im daju, da su već zapravo njima uzeli kroz poreze, penzije, plate i doprinose i da ono što može da im potraje 2 dana ili nedelju dana ne smeju da zameni sa 4 godine naredne vlasti. Pozivam ih da glasaju pameću, svešću, da dobro razmisle, da glasaju za svoju budućnost, za budućnost svoje porodice. Ja verujem, mi verujemo da je pravi izbor Srpska radikalna stranka i toplo preporučujemo da Srbiju i Paraćin prepuste u sigurne ruke. To su ruke srpskih radikala. Hvala vam mnogo što ste bili večeras naša gošća. Poštovani gledaoci, bio ovo samo deo predizbornog programa televizije Kanal M. Sa nama večeras u studiju bila je predsednik izvršnog odbora Srpske radikalne stranke, gospođa Vjerica Radeta.